Od juče, gospodine Petroviću, ono što su građani završavali u lokalnoj samoupravi, u službama Skupštine grada ili po opštinama u Republici, sada će završavati, bar kada je reč o papirologiji, o overi dokumenata kod vas u notarskoj službi. Prvo pitanje, ima li gužve, kako ide? Pa, uvek ima gužve kad se završavaju poslovi, to nikad nije ni brzo ni jednostavno. Mi se trudimo da našim strankama taj posao olakšamo, da što je moguće brže i efikasnije završi svoj posao. Pa, a od početka primjene zakona, naravno, povećala se gužva, mada, eto, nadamo se da je to ipak i za građane podnošljivo, izvinjavamo se zbog male gužve, ali eto, svaki početak je težak, pa će i ovo proći za... Svakako, vi ste malo čas kad smo se dogovarali za ovaj razgovor u šali rekli nećemo dozvoliti da nas sneg u januaru iznenadi. Niste iznenađeni, jel tako? Imate odgovarajuće ljude, opremljeni ste i na kraju krajeva sve se normalno radi, tako? Pa gledajte, ovako, bez podcenjivanja bilo kog posla. Ovaj deo posla je manji i lakši deo posla u odnosu na ono što mi radimo redovno, tako da nama to nije bio problem u tom smislu. Mi smo angažovali dodatno ljudstvo, odnosno ljude koji su već radili u sudu, koji znaju da vode upisnike, da upisuju u te službene knjige, tako da smo ušli spremni. E sad, mi spremamo i prostorije nove koje smo trebali da pređemo, počevo od današnje dana, međutim zbog zime, radovi su, znate i sami kakva je bila zima, su malo zakasnili, tako da očekujemo u narednim danima da se preselimo u nove prostorije gde će biti dovoljno mesta za sve i za poslene i za naše stranke. Da bi se posao ubrzao, mislim pre svega na neke elektronske forme, da li imate odgovarajuće programe? Imamo odgovarajuće programe, s tim što je taj program pre nekoliko dana dobio i zeleno svetlo iz komore i ministarstva i nadležne službe, tako da će njegova implementacija da počne već od ponedeljka, znači u punom obimu, gde će to da ide, mislim, olakšat će i nama, a i strankama će olakšati taj... Kada se dokument odmah skenira, onda je, dakle, mnogo lakše da se sve to realizuje. Mi imamo tu bazu, vodimo još od početka, s tim što za ove overe koje su sada prešle kod nas, tu je malo drugčija procedura. U svakom slučaju, od ponedeljka počinje implementacija tog softvera, koji će da ubrza i olakša rad. Da li možemo da kažemo nešto i o cenama, recimo, kada se overavaju prepisi, kupoprodajni ugovori, ili kada reč o izlasku na teren, ako ima takvih slučajeva? E pa gledajte, sad tarifa koju primenjuju javni beležnik je propisana od strane ministarstva i mi oko tih taksi ne možemo ni da se pogađamo ni da ih menjamo. U svakom slučaju one su iste na teritoriji čitave zemlje. Ja ću da kažem, primjera radi, za overu jednog potpisa taksa je 360 dinara. Za overu kopije jedne stranice taksa je 540 dinara. Za veći broj stranica se ono uvećava. Što se tiče izlaska na lice mesta, tu se plaća, mislim da je 2700 dinara za jedan sat odsustva iz kancelarije da se uvećava taksa. Za sada je tako, ako bude nekih izmena, mi smo i do sada predlagali gde vidimo da ima mogućnosti da se malo olakša za ljude gde su potrebe takve. U svakom slučaju ljudi, primoci socijalne pomoći i lica sa invaliditetom imaju pravo na oslobođenje dela takse, tako da samo treba s ovom da ponesu rešenje, odgovarajuće rešenje da mi to... Kada je reč o međunarodnim dokumentima, da li se oni kod vas overavaju ili kao ranije u sudu? Pa sad tu ima dve vrste, da ne kažem čak i tri. U svakom slučaju, prva situacija je sa zemljama sa kojima Srbija ima potpisane bilateralne sporazume, gde isprave ne podležu toj nadoveri, odnosno priznaju se naše isprave. U tim zemljama, bar iz naše dosadašnje prakse, su tražili da bude overa od strane javnog beležnika, pošto je sudska i opštinska overa u većini zemalja nije poznata kao to je bilo kod nas u prethodnom periodu, ali znači za inostranstvo stranke kad dolaze, oni traže da, odnosno njima traže da bude overa od strane javnog beležnika. Što se tiče druge grupe zemalja sa kojima mi nemamo bilateralni sporazum, ali imamo potpisan multilateralni sporazum, odnosno Hašku konvenciju, za njih važi da procedura nadovere, odnosno dodatka koji se zove apostil koji stavlja predsednik suda. Znači, overen javnu ispravu koja je sačinjena u Srbiji, ona postaje javna isprava u toj zemlji nakon što bude snabdevena apostil. I ovako, samo za kraj jedna informacija servisnog tipa. Imao sam prilike, recimo, da sretnem ljude da pitaju gde se nalazi notar, odnosno beležnik.
Sada se selite uskoro u nove prostorije, gde će to biti? Nove prostorije će da budu u ulici Srpskih vladara, to je za naše građane poznati kao upravna zgrada Progresa. Poslovna zgrada Progresa ovde odmah ispred suda. Ispred suda, bit će znači na korak od suda, u prizemlju će biti prostorije sa adekvatnim uslovima za sve. Kada se može očekivati početak? Pa eto, ja bih želao to da bude što pre, sad ne zavisi samo od mene, ali za desetak dana će poći, bit ćete obavešteni ovako svi mediji i nacionalni. Hvala.